jeste važna pobeda, poslednja utakmica ove polusezone igrom slučaja na domaćem terenu. Ja sam ponosna na devojke iz tima, iskreno. Bukvalno, ovo nam je bila poslednja šansa da upišemo prve bodove i dale smo sve od sebe. Što se i videlo, na kraju smo se borile kao lavice, držale smo sve vreme par golova prednosti i zadržale smo to do samog kraja. Ekipa iz Prijepolja je zaista jedna mlada, perspektivna ekipa, njima je ovo prva sezona u ovoj ligi, nama su totalne nepoznanice, da kažem. Ima dosta potencijala u njima, ali mi smo možda malo iskusnija ekipa i to smo iskoristili. I danas povrede, bolesti, ali ste prvi put bile kompletni, to je bilo važno. Da, prvi put smo bile kompletne i Anita se oporavila koliko toliko od povrede. Meni je desna ruka opet funkcionalna. Bile smo kompletne i igrale smo kao tim i zasluženo upisale dva boda. Pa, prvo, ja želim da čestitam ekipi Pirota na stvarno jednoj fair i korektnoj utakmici. Mi smo bili svesni gde dolazimo i znali smo da će ova utakmica biti teška i da će ovo biti jedno, da kažemo, težih gostovanja i pritisak koji je sam ovaj meč unapred pravio. Mi smo počeli sjajno i videli se sami da smo igrali, kako se zove, sa puno volje i puno poleta. Međutim, šta da kažem, neke odluke sudija koje su stvarno večeras bile vrlo, vrlo diskutabilne, napravile su da ova utakmica ode u ovom toku. Mislim da smo, naravno, ja kažem, obe ekipe su želele pobedu i obe su se borile za tu pobedu. Mislim da ipak, kako se zove, čestitam ekipi Pirota na pobjedu, čestitam, ali ovo je, kako se zove, neke stvari ipak moraju da se malo drugačije analiziraju. Neke stvari ne smeju ovako da se događaju. Ovako, sve čestitke, ova radost na kraju je sve pokazala koliko je svima u klubu stalo do te prve pobjede. Ostvarili ste u derbiju Začelja, pa tvoj komentar. Pa da, kao što ste rekli, svima je bitna bila ova pobjeda zato što smo u nekoliko utakmica propustili svoju šansu. Derbi Začelja tabele i prva pobjeda, ali bih pre svega čestitala svim devojkama što su se stvarno borile i ipak pokazale da zaslužuju veći rang. Odlično, mlade ekipe iz Prepolja, zapretili se li, ipak kao da je ovoga puta iskustvo odlučilo. Pa moguće da je bilo iskustvo u pitanju, ali veća borbenost i želja za prve bodove. Pretpostavljam da je bio neki strah, pošto smo nekoliko utakmica izgubili zbog naših grešaka, ali napokon je sve došlo na svoje mesto.